Ljudi kažu da slika govori više od 1000 reči. Ova slika govori mnogo više. Nešto više od 2000 posetilaca pokazalo je humanost na delu. Cilj je postignut. Prodato je 2189 ulaznica za humanitarni koncert Dani ljubavi i prikupljeno je dovoljno novca za operaciju koja predstoji našoj sugrađanki Ivani Tijanić u oktobru. Publika je imala priliku da uživa u 4 sata vrhunske muzike i zajedno s izvođačima peva hitove poput Od zlata jabuka, Čarobna šuma, Tišina, Hajde da sanjamo, Pogledaj dom svoj anđele. Na sceni su se smenjivali velikani poput U grupe, Momčila Bagića Bage, Kikija Lesendrića, Riblje čorbe i mnogih drugih. Kako im se svideo koncert, pitali smo posetioce, ali i učesnike koncerta. Fantastično, znači nedostaju nam ovakve stvari, nedostaje pop roka, pre svega zato što je humanitarnog karaktera i što smo samim kupljenim ulaznicama eto, pomogli devojci. Vrlo mi je drago, bilo je fantastično, svaka čast i vama i organizatorima i pozdrav. Što se tiče humanitarne svirke, odlično bilo. Koncert je bio fenomenalan. Kao prvo, ono što je najvažnije je da je ostvaren cilj zbog kojeg je sam koncert i održan. A ono što mene posebno oduševljava je da je u organizaciji naše opštine i da zaista mislim da nijedna opština u ovoj državi nema takvog predsednika koji je spreman da svoje prijatelje podeli sa svojim sugrađanima da uradi jedno jako, jako veliko delo. A meni je drago da sam večeras bio ovde, da se skupilo jako puno sveta i da smo skupili na kraju novac zašto se to i organizovalo. Lepo je da vidim ponovo na sceni sve moje prijatelje iz detinjstva i Boru Čorbu i Bajagu, U grupu, ljude koje sam volao i zbog kojih sam na kraju počeo da sviram gitaru. Odlična energija i to je to. Kad bi se više ovakvih koncerta održavalo, bilo bi, čini mi se, bolje. Našle bi se novci za raznorazne stvari, ali u svakom slučaju jedno lepo letnje veče koje će mi ostati u pamću. Da je puno ljudi pokazalo svoju humanost, ne samo izvođača, nego naroda koji je došao da sluša to. Radio Garda. A mislim da je ovo jedan od većih rok događaja koji su se desili ove godine u Srbiji, s obzirom da je zaista impozantan broj učesnika i afirmisanih imena. 16. jun je svakako bio Dan ljubavi u Staroj Pazovi.